Zdravo, ja sam Voj Radovanović, a danas u studiju medijske kuće SRBIN info i Centar po drugi put gost je Milan Dumanović ispred pokreta Oslobođenje, bivši operativac MUP-a Srbije, policajac uzbunjivač. Ono što će nama današnja tema pre svega da kažemo biti, to je borba režima Aleksandra Vučića protiv mafije, pa ćemo pokušati da utvrdimo imamo li mi posla sa čovekom koji je danju inspektor Nagib, noću šibica Ragib, pa da vidimo tačno šta se sve tu dešava. Gospodine Dumanoviću, hvala vam eto što po drugi put govorite za SRBIN info. Hvala vama što ste me pozvali ponovno. Pa hajde krenemo od tog, da kažemo, ključno pitanje. Ono što smo mogli da vidimo, mogli smo da vidimo snimak Aleksandra Vučića sa terase predsedništva gde kaže da će da krene maljem ili macolom, se ne mogu tačno setim termina, u glavu protiv mafije. S druge strane, mislim da se donekli vi, ali i drugi ljudi na političkoj sceni generalno u tom javnom životu, javnom govoru, često čujemo priče o umreženosti mafije i režima. Pa protiv koga se sad Aleksandar Vučić bori? Da li protiv samog sebe, da li protiv koga? Pa ja razumem da ljudi kad čuju ovu najavu već četvrti put od Aleksandra Vučića da će da se krene u borbu protiv mafije, da već preko nje prolaze, to jest prelaze kao preko neke nove laži Aleksandra Vučića. Čovjek je, otkad je došao na vlast, otkad je efektivno preuzeo u stvari vlast 2000, kad posle preuzimanja funkcije premijera 2014. godine, stalno nekom borbu protiv mafije, s tim što je svaki put ta borba kada je on najavljivo bila takva da smo imali ekspanziju tih mafija, da ih nazovem. Znači mi danas u Srbiji imamo građevinsku mafiju, imamo dilersku, odnosno narkomafiju, imamo mafiju u zdravstvu, imamo u kog god hoćete sferi društvenog života, imate mafiju neku. E sad, šta je Vučiću jako bitno? On je došao na vlast na krilima hapšenja Miroslava Miškovića, koji je izvršeno 2012. godine. Iako je tad bio prvi potpredsjednik vlade, samo sjećamo se svi da je on izašao na konferenciju za štampu i on tad rekao da je Srbija krenula u žestoku borbu protiv tajkuna itd. Videli smo da se ta borba završila na Miroslavu Miškoviću, da je na bazi te pobede gde mu je pola Srbije poverovalo da je ta stvarna borba. On je došao na vlast, postao je premijer posle godinu dana i od tada je čekao povoljan moment da dođe ponovo do neke takve borbe. Pošto danas nemamo Miroslava Miškovića ili nekog tajkuna, a da nije njegov, pa ne može ni da ga hapsi, to jest ne sme. Mora da bude i neko, da se izvrši neko hapšenje koje će ponovo njemu da donese takve poene. Jer svi, bez obzira šta on pričao, koliko su glasova dobili na prethodnim izborima ili tako dalje, oko 2 miliona glasača što oni govore. Vučić zna da je u padu, zna da je u padu i njegova Srpska napredna stranka i zna da je on već krenuo kraj, odnosno pad Srpske napredne stranke. Koliko će on trajati to već ne znamo, ali potrebno mu je neko takvo hapšenje. On danima priča o kriminalnoj grupi, odnosno kriminalnim grupama koje će biti uhapšene, koje će on sa vladom, odnosno vlada Republike Srbije, Ministarstvo unutrašnjih poslova, BIA, koje će rešiti udarce maljem u glavu ili tako kako on to već izjavljuje. Međutim, ta grupa nije nastala juče, nije nastala 2012. ili 2010. kada su oni popularni žuti bili na vlasti, nastale u njegovo vreme. Te grupe divljaju po Srbiji, po Beogradu zadnjih nekoliko godina. Videli smo preko 50 mafijaških ubistava vezano za 2 samo klana, a još nekoliko ubistava vezano, odnosno još po nekoliko ubistava vezano za bilo koji klan ili bilo koju grupu. Tako da sve to, da ne govorimo o otmicama, o raznim drugim stvarima, o razbojništvima, o organizovanim grupama koje se bave nekim drugim delatnostima, a da nisu ubistva. I to je sve nastalo u vreme ove vlasti. Međutim, ja sam uveren da da se vratim odmah na početak pitanja, ovo nije izmišljena borba, Vučić će, to jest ova nova vlada će izvršiti hapšenje određenih grupa, upravo da bi Vučić dobio nove poene, to je jedna stvar, a druga stvar je da bi se hapšenjem tih grupa oslobodio prostor za druge grupe koji će doći. Dobro, sad kad kažemo određenih grupa, da dođu druge grupe, na koga konkretno mislite? Pa je ovako, znači, mi smo svesni svih ovih godina da se vratim na period od 2012. godine, da vi niste imali stvarno jednu veliku, ako se sad setimo tog perioda, da smo imali Šarićev klan, takozvani. Darko i Duško Šarić su kao vođe tog klana delovali i u Srbiji, ali ne na način koji danas deluju kriminalne grupe. Darko Šarić je novac od narkobiznisa, popularno rečeno, odnosno kriminološki pravo u Srbiji, ali mi nismo imali drugu organizovanu kriminalnu grupu, a i ta kriminalna grupa je 2009. hapšena u Srbiji, znači procesuirana. Od 2012. mi smo svesni koliko klanova imamo, što sam malo pre rekao, i sad je došao trenutak da ih toliko ima, da je potrebno načišćenje prostora. Te kriminalne grupe koje će biti procesuirane i uhapšene, ja, kao i svi normalni ljudi, daje apsolutnu podršku da se to uradi. Međutim, poenta je da će da se njihovim sklanjanjem oslobodi prostor za kriminalne grupe koje će doći sa Primorja, kako ja to volim da ih zovem, a i dosta ljudi, to su u stvari kriminalne grupe iz Crne Gore. Padom Mila Đukanovića u Crnoj Gori od pre 2 meseca, odnosno koliko ima, evo, nešto tako, 2 meseca i po dana. Bez obzira što još nije ni počela ta borba koja će početi i za koju ćemo svi vidjeti kakvi će rezultati biti, te kriminalne grupe gube podršku u Agenciji za nacionalnu bezbjednost i u policiji Crne Gore i moraju da se presele, odnosno moraju da nađe drugo utočište. S obzirom da znamo svi kakav je odnos bio između Mila Đukanovića i Aleksandra Vučića, te crnogorske grupe doći u Beograd, odnosno u Srbiju, i potrebno je raščistiti prostor da bi te grupe mogli da dođu ovde i da nastave prosto svoje poslovanje. Kako da najprostije objasnim, te kriminalne grupe koje toliko godina funkcionišu, one funkcionišu po principu neke firme, tako ih i zovu, mislim, znamo da italijanska mafija uvela taj naziv firma i prosto oni samo svoje poslovanje prebacuju, kao što normalne regularne firme svoje poslovanje, na primjer, prebacuju iz jedne zemlje u drugu, tako će oni prebaciti svoje poslovanje u Beograd. Oni se pitaju, pa ne može roba da dolazi, na primjer kokain ne može da dolazi u Beograd rečnim putem, jer mi nemamo more normalno. Pa i ne mora, velika, ogromna većina kokaina za koje su te grupe bile angažovane dolazi u Španiju, dolazi u Holandiju, u najveće luke u Evropi ili u Atinu ili u Tursku, i prosto Srbija im je, oni će doći ovde u Beograd da im ovo bude prosto sigurna luka, gde niko neće da ih procesuira, hapsi i tako dalje, maltretira uopšte, da oni prosto ne mogu više da ostanu u Crnoj Gori, traže tu sigurno mesto gde će moći da nastave svoj biznis. A čekajte, mislim, Milo Đukanović je dalje predsednik Crne Gore, još nije sigurno, hoće li se on može u nekom momentu vratiti na vlast? Pa ne, znam da ima sumnja, ali evo, čujemo u poslednje vreme da Milo Đukanović jeste izgubio na izborima i on je jako pametno priznao rezultate izbora, ali on je prosto i nateran da ode, a i ono što je najbitnije, što ja govorim i za Srbiju, što će biti najbitnije po smeni Aleksandra Vučića, to nisu ni financije, neke druge stvari, nego sektor bezbednosti. Videli ste da se u Crnoj Gori niko ne bori i nemamo borbu oko Ministarstva financija u Crnoj Gori. Da, imamo oko bezbednosti. Imamo borbu između Demokratskog fronta i pogotovo nekih ljudi koji su u odličnim odnosima sa Aleksandrom Vučićem oko sektora bezbednosti i posebno oko Agencije za nacionalnu bezbjednost. Šta je poenta? Agencija za nacionalnu bezbjednost je jedna od najjačih službi koja je nastala od one stare službe državne bezbednosti, starog SDB-a, izuzetno jaka, izuzetno dobra, to su operativci koji su u Crnoj Gori radili, znali svakog i prosto su, Crna Gora s obzirom da je mala, znali su sve šta se tamo deša, ko se čime bavi, Oni imaju izuzetne vođene dosije. Kada bi se ti dosijeji otvorili, treslo bi se pola Evrope, a ne Srbije. Tako da je jako bitno da, koliko sam ispratio u posljednje vreme, da će Dritan Abazović preuzeti taj sektor i sad napad iz Beograda, ako možemo da vidimo od medija naklanjenih Vučiću, idu ka tome da se Dritanu Abazoviću zamera što on nije Srbin. Mislim, to je meni neverovatno. Dritan Abazović je Crnogorac, odnosno građanin Crne Gore, ali koliko ja znam, njemu je majka Srpkinja, otac Albanac. On i sam za sebe govori da je albanski četnik, mislim... Onako, da, duhovito, da. Duhovito, šaljivo se na taj način igra sa svojim protivnicima i sad govori se o tome kako nema Srba, pa ima Srba, mislim... Što se mene tiče, u Crnoj Gori dominantno žive Srbi, oni to i znaju, ali zašto bi morao da neko preuzme iz Demokratskog fronta Agenciju za nacionalnu bezbjednost? Mislim, prosto ako dobijete sve druge resore, zašto je to toliko bitno? A bitno je upravo zato što otvaranjem dosija, čak i ne otvaranjem, nego prosto ako Agencija za nacionalnu bezbjednost promeni svoje rukovodstvo, i počne da radi ono što bi trebao da radi, da postoji velika mogućnost da vlast u Beogradu padne kao i Milova vlast za nekoliko meseci. Dakle, mislite da ključna stvar zbog koje se Demokratski front toliko bori za ANB, to je, da kažemo, istaknute ličnosti Demokratskog fronta je njihova povezanost sa Aleksandrom Vučićem, kako sam shvatio. Pa... Ako sam dobro... Razumno šta se li kažete. Poenta je da niko od lidera Demokratskog fronta ne bi ni bio u Agenciji za nacionalnu bezbjednost, nego bi prosto Beograd želio, odnosno ove strukture u Beogradu, žele da postave nekog svog čoveka od poverenja, da ne dozvoli da se Agencija za nacionalnu bezbjednost, kako bi to rekao, otvori. Znači, otvaranje agencija takvih obaveštajnih službi je nešto što protiv čega se svaka od tih službi bori. Ali ljudi moraju u Srbiji da shvate. Jedine dve službe koje nikada nisu otvorene ni malo u celoj Evropi, a da su bile pod komunizmom. Znači, ja ne govorimo o obaveštenoj službi, ne znam, Velike Britanije. Prosto govorim o onim zemljama koje su bile pod komunizmom. Da. Sve zemlje su otvorili ili svoje dosije, kao u Sloveniji, pa je utvrđeno da je 60.000 u Sloveniji bilo saradnika. Sad zamislite koliko je u Srbiji saradnika, ako je 60.000 u Sloveniji. Znači, ja pretpostavljam da je broj preko 200.000 saradnika. Znači, zamislite da mi otvorimo te dosije, ali da ne idemo toliko daleko. Znači, jedine dve zemlje koje nisu otvorile svoje dosije i one se grčevito bore za to da se to i nikad ne desi. Jer prosto brane se... Mi ne moramo ni da otvaramo dosije, samo nam je potrebno da vidimo čime su se te dve službe bavili. Zato je jako bitno da u Crnoj Gori Dritan Abazović, kome, evo ja kažem, u priči sa policajcima, svojim bivšim kolegama, prijateljima i uopšte sa ljudima, shvatam da izuzetno podržavaju takvog čoveka. Pričamo o policajcima iz Srbije. Da, oni kažu da bi bilo lepo da i mi ovde pronađemo jednog svog Dritana Abazovića, u tom smislu samo. Znači, ja ne govorim o Dritanu Abazoviću, o njegove nacionalnosti, ja govorim o tome da treba imati nekog ko će da se bori po svaku cenu, da se službe reformišu. Znači, ja bi prvi podržao da Nebojša Medojević, da Milan Knežević ili Andrija Mandić, da hoće da reformišu tu službu potpuno. Ali nema saradnje te službe ako oni hoće da ta služba ostane ono što je bilo u Milovo vreme, prosto to nije normalno. I zato poenta je, kažem, da gledajući medije u Srbiji, da se oni žestoko bore protiv toga da se promeni taj sistem u Crnoj Gori. Znači, njima nije bitno više, prosto svi su shvatili da je Milo pao. Ali je promena sistema u Crnoj Gori jako veliki problem za Srbiju, jer su prosto srpski i crnogorski narod, to je jedan narod koji je usko povezan. Ja smatram da je i Dritan Abazović deo tog naroda, ja prosto smatram da je svako na Balkanu u stvari negde povezan, da smo mi svi na Balkanu, nismo baš jedan narod, ali smo komšiji i treba da budemo povezani. Gledajući te naše medije, mi vidimo da se napade isključivo vode da se ne bi došlo do promene sistema, jer promena sistema u Crnoj Gori vuče promenu sistema u Srbiji. Pokušam to što sad kažeš da povežem sa onim što je, na primjer, isto u toj stolici pričao predsjednik Narodno-slobodskog pokreta Miroslav Parović, isto vezano za priču oko Crne Gore, da je u stvari da kažemo, Dritan Abazović negde tu kao, da kažemo, nemački čovek i da je u stvari Nemačkoj više ne odgovara da ima mafijašku uniju od Crnog do Jadranskog mora i da je upravo tu povezano i sa time što se Vučićev režim danas, eto, bori protiv mafije jer je izgubio podršku Nemačke koju, da kažemo, ne odgovara da u srcu Evrope ima države koje prete da bude ona nova Latinska Amerika. Evo, ja ću da odgovorim o svojima, mislim da odgovaram i u ime celog pokreta čiji sam osnivač, u ime pokreta Oslobođenje, da nama stvarno nije bitno ko će da nam bude, ko hoće da se reši kriminal na Balkanu. Mi bi volili da mi to možemo da uradimo, međutim, pošto mi ne možemo, jer su nama institucije zarobljene od ove vlasti, ali kogod, znači da li je to Nemačka, Rusija, da su to Sjedinjene Američke Države, ili Evropska unija kompletna, da li hoće da se bore protiv kriminala u Srbiji, mi pružamo apsolutnu podršku. Dakle, to nema veze sa patriotizmom ili sa izdajništvom, jer oni vas obavezno odmah nazovu izdajnikom. Kriminal je kriminal. Kriminal da li u Srbiji, da li u Crnoj Gori, da li u Albaniji, kriminal je problem svih i kriminal treba rešavati. Ono što je poenta, mislim, već spomenuo nekoliko puta. Da nema toliko kriminala na Balkanu, mi ne bi imali ovoliko problema između samih naroda na Balkanu. Prosto, organizovani kriminal ne poznaje granice. To svaki policajac, koliko ga budete videli, će vam reći, mi smo to stalno slušali i stalno pričali o tome. Dakle, tamo nema svađe između nekog vođe kriminalnog klana Albanca, Crnogorca iz Kotora ili nekog iz Beograda. Prosto postoji samo roba, plaćanje robe i nema nikakvih daljih priča oko toga. A mi imamo probleme da ne rešavamo to, nego da se bavimo nekim pričama koje nam neće dobro doneti, mislim, svim ovim narodima na Balkanu. Zato mi moramo zajednički, dakle, snage na Balkanu, političke, bilo kao mi u pokretu, moramo svi zajedno da se borimo protiv organizovanog kriminala na čitavom Balkanu. Nije samo problem u Srbiji, problem je i u Crnoj Gori bio, i na Kosovu, i u Makedoniji. Evo, Crna Gora je u začetku samo rešavanja svega toga, ali to će biti dugotrajna bitka i ljudi moraju da znaju i sutra prosto promenit će se i ovaj režim. Ali promena sistema zahteva mnogo vremena i to neće ići lako. Da sam samo još jednim pitanjem na tim, da kažem, dešavanjima u Crnoj Gori, pa da se vratimo na Srbiju i na ono što nas ovde čeka i ono što smo ovde bili svedoci. Mogli smo da vidimo izjave kako Dritana Abazovića, tako Zdravka Krivokapića, ali da kažemo ona Dritanova je negde konkretnija, da u stvari režimi svi na Balkanu, od Edija Rame, pa ovih privremenih prištinskih institucija, Aleksandra Vučića, Plenkovića, Izetbegovića, Dodika, da oni svi usko sarađuju, da oni su u stvari, da sve ove, da kažemo, sukobe samo fingiraju. Krivokapić je rekao da su Vučić i Milo bliži jedno drugom nego što su Krivokapić i njegov kum. Pa koliko sad ta priča stoji? Mi smo mogli da vidimo one priče ovde o Beogradu na vodi i sa onim Arapima i sa porodicom Šinavata i tako dalje. Koliko stoje te priče? Pa evo, ja bi ovako odgovorio, to jest nekim više retoričkim pitanjem. Da kažem, ajde policijski da odgovorim. Znači, ako stoji da je u Crnoj Gori vladao Mila Đukanović sve ovo vreme i znamo priče, znamo i o presudama iz suda u Napolju iz 2004. godine, gde gospodin Đukanović nije ni mogao da putuje u neku zemlju jer je bio osuđen za šverc cigareta, pa ako znamo za Dodika u Republici Srpskoj da je bio u vreme ratnih dešavanja, da je bio šverca cigareta, pa su ga i prozvali jedan nadimaka mu je Mile Ronhill. Ako znamo da je Aleksandar Vučić, on nije bio nikada direktno uključen u neka krivična dela pre dolaska na vlast, ali ako znamo da je ono pozivanje 100 za jednog i za one njegove govore posle kojih znamo da Srba nije bilo na tim prostorima kao što je bilo u Glini ili na Kosovu i Metohiji. Pa ako znamo i za ove ostale, da je Rama predsednik države u kojoj, mislim da je to država u kojoj se ubedljivo najviše marihuane proizvodi u Evropi. I onda kad sve to pogledate, da ne govorim za Kosovo, tek to su, mislim, na Kosovu su na vlasti ljudi koji su direktno učestvovali, oni su teroristi, koji su učestvovali u borbama protiv države Srbije, ubijali naše policajce i vojnike na Kosovu. I sad kad sve njih ovako, sve zajedno, kad ih skupite i kad ih vidimo onako sve zajedno negde na nekoj konferenciji, kad oni svi stavno, svi su oni najbolji prijatelji, sede za istim stolom. A oni su ljudi koji govore za sebe da su jedini Albanci, da je Vučić jedini Srbin, da su oni, ne znam, da oni nikad neće dati ništa, na primjer, ni metar na Kosovu, da neće ovo, da neće ono, a u stvari oni fenomenalno sarađuju. Sve dok te, sve strukture, znači sve te ljude dok ne smenimo na Balkanu, neće biti napretka bilo kom narodu od ovih naroda o kojima pričamo, znači čiji su to lideri. Jer prosto ne može niko da me ubedi. Sutra kada dođe neki lider koji nije opterećen ratom, ko na primjer godina kao što si ti, ili neki mlađi ljudi koji nisu učestvovali u ratu, koji nemaju za sebe kriminalnu prošlost, kao što je, na primjer, taj Dritan Abazović. On jeste da ima podršku o kojoj stvarno pričamo od koliko, 20.000 ljudi. Ali prosto takvi ljudi trebaju ne samo Crnoj Gori, nego i Srbiji i neko ko nije opterećen ratom, ko nije opterećen krivičnim delima, odnosno kriminalnim delima koje je vršio pre toga. A svi lideri na Balkanu su trenutno takvi. I Crna Gora je samo početak, to mora da se nastavi i da se rešava. Ono što mi je drago, meni je drago ako je neko, čak i Nemačka, ako u tome učestvuje. Kogod bude hteo da rešava kriminalne aktivnosti na Balkanu, pogotovo organizovane kriminalne aktivnosti koje su, znamo koliko stepena, imaće podršku i trebalo bi da ima podršku normalnih ljudi i u Srbiji i na Balkanu. Interesuje me, znači se vraćam sad na Srbiju, u onom snimku Aleksandar Vučić izjavio kako postoje mafijaške grupe po Srbiji koja svoje nedela i jedna drugom šalju preko Skaja i tako dalje. Ko su sad ti ljudi? Ko su ti ljudi koji, kako je Aleksandar Vučić rekao, odrubljuju glave i šalju jedni drugima preko Skaja? Pa malo pre sam odgovorio, mislim, ali ajde, to su ljudi koji su nastali u njegovo vreme. Znači, mi znamo da je kriminala uvek bilo. Dobro. I sutra će ga biti, znači, kada ode Aleksandar Vučić biće kriminal. Ali to su grupe za koje on govorio 2016. koliko se ja sećam, da Srbija ne može da se izbori sa navijačkim grupama. Odjednom, posle 4 godine, pre nekoliko dana imamo da će on maljem, znači on će u stvari maljem da reši to, tako ja mislim rekao, udri maljem u glavu, zmiju ili šta već, on će sad da rešava, zašto nije rešavao pre 6 meseci, zašto nije pre godine dana. Šta, tad ih nije bilo, ne razumem. Mislim, prosto ljudi moraju da znaju da su oni postojali od 2013. 14. 15. Zašto Kavački i Škaljarski klan nisu uništeni u Srbiji? Mi smo imali, ako se sećaš, akciju NIK. Ne znam da te podsjetim, to je bila akcija nekoliko nedelja za redom i uprava kriminalističke policije u saradnji sa žandarmerijom i SAJ-em pravila, sećaš se onih zaustavljanja po gradu, i šta smo dobili od te akcije? Ništa. Imali smo gromove. To su bile nečuvene akcije koje su uvek bile provaljivane. Znači, akcija se najavljuje u sredu, pa onda neki policajac iz SAJ-a ili žandarmerije ispriča svom drugaru, pa kad upadneš na lokacije gde treba da se pronađe to, nađemo 10 kilograma ukupno od droge. Što je neverovatno. A zašto je neverovatno? Zato što imamo takve ljude, smo imali u Ministarstvu unutrašnjih poslova, koje su oni postavili, koji ja ne znam gde su učili školu. Znači, evo ja sam učio da kada se radi racija ili kada se rade te takve blokade, to se najavljuje 15 minuta pre polaska na teren, da bi se ljudi prosto spremili, ali niko ne zna za tu akciju, sem možda 2 ili 3 ljudi. Ovde se u sredu znalo da se akcija vrši u petak veče i to je znalo pola ovih specijalaca. Kad im kažu, u petak ne možeš da ideš nigde, on odmah zna o čemu se radi, pa javi nekom svom prijatelju, drugaru i on skloni robu. To se kod nas radi. Znači, imali smo te gromove, imali smo NIK, te akcije su prošle tako kako su prošle, sad Aleksandar Vučić stvarno mora da reši to pitanje, mora da reši tu jednu grupu ili nekoliko grupa da bi oslobodio prostor za ove koji će doći da zauzmu njihovo mesto. Policija će odraditi taj posao, jer ja sam i stalno govorio, ne postoji ta stvar u Srbiji za koju uprava kriminalističke policije ne zna. Čak i kad se desi neko krivično delo, posle 2 sata već se otprilike, ako se ne zna tačan učinilac, onda se zna od nekoliko učinilaca. Naprimjer, kada se ukrade neko vozilo u Beogradu, postoji 4 ili 5, 10 grupa koje se time bave. Pa kada se spusti taj, kako se zove, eliminacijom, dođe se do toga koja je to grupa uradila. Tako da UKP to sve zna i za tu grupu, ali pitanje je zašto to nije rešeno 2 meseca pre, ili 3 meseca, ili 6 meseci, ili godinu dana. Zašto tad nije rešeno, zašto baš sad? I zašto baš sad, onog trenutka kada ministar Stefanović odlazi sa mesta, pa dolazi Aleksandar Vulin? Jer to da bi odjedanput Vulin odradio tu akciju, pa izašao on. Jer prosto je, možda bi bilo previše za Vučića da vidi Stefanovića kako se hvali novom akcijom ili tako dalje, tako dalje. A šta smo imali još, još kažem, imali smo kako se hvali Ministarstvo unutrašnjih poslova i rezultati ministarstva, da je nikada veća borba protiv kriminala bila, stalno su pohvaljivane akcije, pa kako ispada odjedanput takva grupa o kojoj priča Aleksandar Vučić. On je pričao neverovatne stvari, to odgrubljivanje glave, mislim, kako sad ta grupa ako je policija tako dobro radila? Znači, nešto se tu ne slaže. I sad, sa kim je bila povezana ta grupa, to će tek neka istraga posle nekoliko godina, odnosno onog dana kad padne Aleksandar Vučić, pa u 15 minuta, 20 posle toga, imat ćete i koja je grupa i kako je došla do te pozicije da bude toliko jaka, sve ćete to imati. Mislim, ne može to u ovo vreme da se reši, ovo su sve, kažem, ovo su sve bajke Aleksandra Vučića, gde on zamlačuje narod, on priča o borbi protiv kriminala i korupcije, običan narod koji radi za 30-40 hiljada, on samo pročita ujutru naslov, pohapšena neka grupa, on nema vremena više ni da čita, kaže svaka čast, eto šta radi, on nema ni vremena da se bavi time da li je ta grupa direktno radila za Aleksandra Vučića, pa sad više upotrebna vrednost ne postoji i onda dolazi neko drugi i tako dalje. Ali čemu sad to opet to da kažemo javni proglas rata mafiji? Mislim, mi smo bili svedoci i onoga kada dođe i kaže niko ne sme ime da mu spomene, pričamo o situaciji sa Kosmajcem i tako dalje. I obično uvek to kad sam videli da on dođe i kaže tako javno i tu se ništa konkretno ne desi. Zašto, ako je sad, da kažemo, iskren u toj priče da hoće ove mafijaške grupe koje su danas aktivne u Srbiji da kažemo da ih skloni da bi oslobodio prostor, kao što ste rekli, Crnogorcima, zašto to nije moglo da prođe nekom akcijom, pa onda kad se akcija izvrše da se izađe i da kaže... Sve si sam rekao u pitanju, zašto je to Aleksandar Vučić? Aha. On čovek obožava medije, on obožava da svakog dana, mislim ti si mlad, Slobodan Milošević, koji je negde tog ranga diktator, možda još u nekim segmentima Aleksandar Vučić već je prošao to, se nije pojavljivao na televiziji. Mi Aleksandra Vučića gledamo 10 puta dnevno. On čovjek voli medije, u normalnoj državi se to ne radi tako. U normalnoj državi se akcija izvede, policija izvede i tužilaštvo, onda tužilac izađe i kaže ko je uhapšen, za koja dela, kako će se procesuirati lica i to je to. U našoj državi to mora da bude najavljeno Aleksandra Vučića. Od Aleksandra Vučića se najavljuje most od 5 metara dužine u nekom selu, pa nikad ne bude napravljen. Sećate se ono kod Kraljeva. Pa i najavljuje se borba protiv mafije, najavljuje se da smo mi ekonomski tigar u Evropi, sve se najavljuje od Aleksandra Vučića. On čovjek previše voli medije i to je zbog toga samo. Inače, policija... A ne mislim to može bila, kažemo, poruka mafiji, kao sklonite se da vas... ne uvotimo? Pa ja čisto sumnjam da će u ovom slučaju to biti tako. Jer bi previše rizikovao, jer ako bi ta grupa se sklonila cela, onda bi Vučić imao problema ne sa nama, sa građanima Srbije, on prosto ovde nema ko da ni da čuje opoziciju u Srbiji ili bilo koga ko je protiv njega. Imao bi problem sa ljudima na zapadu i sa prosto strancima ko je to zanima. Ono što smo malo prepričali da je jako dobro, da su konačno počeli da se zanimaju za enorman kriminal u Srbiji, to je bitno. Da, ali ako sad kažemo da otvor samo prostor Crnogorcima, hoćemo li mi imati samo istu stvar, samo što će biti ljudi iz Crne Gore, a ne odavde, mislim. A ako je to samo oslobađanje prostora, mislim. Da, ali on mora da uradi to, da ih ne nazivamo Crnogorcima. To su stvari kriminalci iz Crne Gore. Da, ajde da kažemo, da. Odnosno, donovi iz Crne Gore. On prosto, on se tu ne pita da li hoće da ih dovede, on mora da ih dovede. Pa on na vlast nije doveden tako što je bio on Mila Đukanović, nego je Mila Đukanović njega doveo na vlast. Da. I sad mora da se vrati neki dug. Znači, Mila Đukanović kaže, sad ćeš ove, da bi nastavili da se bave time, ti da ih uvezeš, da ih smestiš Bračar, Dedinje, Senjak, gde već, možda Beograd na vodi, otkud znam gde će biti smešteni, gde će pokupovati i bit će zaštićeni od tebe. I on to mora da uradi. Mi preuveličavamo ulogu Aleksandra Vučića, da je on sad najjača pozicija u državi. Ja stalno ljudima pričam. Ja mislim da u Srbiji ima samo 10 ljudi koji bi mogu odmah da nabrojim da su jači od Aleksandra Vučića u svemu, a svi oni su iz sektora bezbednosti. Znači, Aleksandar Vučić je daleko slabija ili mnogo slabija ličnost, on je politički najjača ličnost, to je apsolutno, ali ovako on nije nikako najjača ličnost u Srbiji. Zna se ko kontroliše kriminal na Balkanu, taj kontroliše i političar. Prosto, to je prosto, ono, matematika. Ko je taj ko kontroliše kriminal? Pa ne postoji jedan, neko je naziva hobotnica, neko je naziva zmija, neko je naziva, ja sve to nazivam udbom, odnosno službom u stvari. To su delovi, najviše delovi stare službe državne bezbednosti ili starog KOS-a, to su ljudi koji su, evo imate ovog, na primjer, gospodina Tešića. Ja sam ubeđen da je čovek, ako neko može da kupuje ministarska mesta u vladi, pa ja mislim da taj čovek sutra može da kupuje i premijera, tako da... A to je Slobodan Tešić. A šta ćemo sa ovim drugima? A šta je sa Jovicom Stanjačićem? Šta je sa drugima? Ili sad kad dođe, na primjer, Brano Mićunović. Pa kad je Brano Mićunović radio za službu državne bezbednosti, šta je Aleksandar Vučić radio? Verovatno je mislim, bio u osnovnoj školi ili gde već, možda nije ni bio... I sad ne možemo da, mislim, ja ozbiljno pričam, to su ličnosti koje su mnogo jače od Aleksandra Vučića. I on se nije pitao da li će da uveze te, ali mora da očisti svoje te, da kažem, igrače koji sutra mogu da predstavljaju neku malu pretnju ili, jer dolazi ipak gospoda, to nisu ljudi koji hoće da sutra imaju bilo kakav problem u Beogradu ili u Srbiji. Znači, oni dolaze... Oni imaju novca, oni imaju moći i žele da kad dođe ovde da to bude prosto... Ja mislim da će, nadam se da će doći do smirivanja situacije, barem u pogledu tih ubistava i tih takvih, jer ovo je nenormalno ubistvo, to je pokušaj ubistva i dalje u subotu u 16 časova u Tržnom centru. U Tržnom centru, da, pričat ćemo naravno o tim slučajima i u stvari koliko to predstavlja, kažemo, opasnosti za obične građane Srbije. Ali to je, mislim, to je glavna stvar. To je glavna stvar, naravno. Samo da se zadržimo još jednim pitanjem na ovome o čemu smo do sada, kažem, pričali. Vidite li to onda povezano sa time što upravo dan nakon tog video snimka sa predsedništva objavljivanja rata mafiji, režimski informer je u jednom tekstu napao kako Velju Nevolju, tako i Rebića, direktora policije, posle onog derbija. Meni je još zanimljivo u tom tekstu kad se pojavio, to je prvi put, ali odjedanput spajanje Veljka Belivuka sa direktorom Rebićem. Da. To je prvi put ovo da sam uopšte negde video. A onda još i Poslednji pasus u tom tekstu je bio šta je bilo, niko drugi ne sme ovo da objavi, da parafrazam nije baš citat, ali zato što je to nevolja, zar ne? Zar ne, da, jeste, baš je bio takav ton. Posle nekih sat vremena su svi ostali počeli da objavljaju, onda imamo serijal tekstova o navijačima Partizana, pa o nekim ličnostima iz MUP-a, odnosno pojedincima iz MUP-a BIA koji ih štite itd. Samo pitam, zašto sada? Gde je to 3 meseca pre? Pa nisu one otmice desile 2 dana pre. Na stranu što je bahatost njihova postala tolika da su oni, da se toj grupi stavlja na teret pokušaj ovog ubistva u tržnom centru. Znači u to vreme. Da su oni postali previše bahati. Ali gde su ti mediji? Gde je taj Informer da objavi to ranije? Znači kad je, ako se sećate na inauguraciji, ako se sećaš, izvini, na inauguraciji, kad su bilo ono davljenja, kad su oni batinaši, da, danas bila isterana, bukvalno izvučena sa protesta. Pa kad je bio ovaj napad dole, Tilt, Beton Hala i to. Što tad nisu izveštavali o tim grupama. Odjedanput ta grupa postaje neverovatan problem, a mi za tu grupu nismo znali. I opet povezujem, hvali se MUP, hvale se rezultati MUP-a, da su nikad bolji, a onda saznajemo da ta grupa nekoliko godina za redom radi. Pa kako MUP nije tu grupu realizovao do tada? To je ono što je... Sad, zašto mi o svemu ovome pričamo? Bezbednost ne postoji tu radi sebe, zbog sebe. Bezbednost mora da se održi i policija, vojska i sve službe koje se bave bezbednošću treba postoje zbog stanovništva. Znači, da bi se građani osjećali bezbedno. Znači, to, imali ste ranije onu krilaticu, pa nek se oni poubijaju međusobno kriminalci. Ali uvek u tom nekom sukobu, u njihovi pucnjavi može da nastrada i neko nedužan, pritom se ljudi osjećaju nebezbedno. Ti navijači znamo svi kad su nastali, kako su nastajali, znamo svi u 90-ih šta je sve krenulo. Znači, krenuli su, UDBA je krenula da osniva svoje klanove, da pravi one sve, kako se zove, Voždovački gang, Novobeogradski, pa smo imali onaj Zemunski na kraju koji je, videli smo koliko ojačao i šta je sve radio, pa ste imali navijače koji su sve to radili. E sad, poenta je da mi konačno udarimo jedanput na uzrok, ne na posledicu. Na posledicu, da. Znači, moramo da vidimo kako je došlo do toga i da konačno, da kažem, po smeni Aleksandra Vučića, ne dozvolimo više nikome nigde, ni u jednoj službi da može da koristi bilo kakvu kriminalnu grupu u nečije svrhe, političke ili bezbednosti. Znači, protiv kriminalnih grupa moramo da se borimo, ne možemo da pobedimo kriminal. Znači, nijedna svetska država, ni Sjedinjene Države, ni Švajcarska nisu pobedile kriminal u potpunosti. Ali moramo da taj kriminal svedemo na neki normalan nivo. To je svrha svega. Ono što smo videli, ajde kažemo nekako u prethodnih, da kažemo mesec, dva, nekako je to baš onako eskaliralo i često se čulo to po medijima. Često neke otmice, pa ona otmica onog fitness instruktora za kog ne znam da li je i dalje utvrđeno gde se nalazi čovek, da li je pronađen. Pa ono što ste i vi spomenuli, što je nekako najstrašnije, da u sred bela dana, u 16 časova na parkingu tržnog centra Ušće, pokušaj ubistva. Kolika to u stvari predstavlja u stvari opasnost za ono, kako bi rekli, obične građane, jer isto je jedna priča koju opet, ajde opet spominjali smo ga, je to opet spominjao Miroslav Parović, iznao da u Beloj crkvi kada je bio ono, kad su 2 mladića silovali i 3. mladića, da u stvari to nije bilo, da kažemo, kako je on to na primjer rekao, nekakav ljubavni zanos ili šta već da je to bio obračun mafijaških grupa, ali da je nevin čovek nastradao jer se našao u pogrešno vreme na pogrešno mesto. Možemo li mi svi da se nađemo u pogrešno vreme na pogrešno mesto i da nasradamo ni krivi ni dužni zbog tih mafijaških obračuna? Pa, možemo. Tu je sad... Mi smo društvo postali 90-ih iskrivljenih vrednosti, ali, na primjer, jako je veliki problem, na primjer, evo, mladi roditelji sad imaju, na primjer, decu srednjoškolce. Ta deca ili devojke, mladići hoće da izađu uveče i sad koja su i mesta za izlazak u Beogradu? Splavovi na kojima se šta nudi? Znači, tamo je narkomanija, tamo je prostitucija, a prosto ako bićete u tom društvu, ćete biti, kako bi to rekao, kao crna ovca ako se ne ponašate tako. Danas su ponovo kao 90-ih opasni momci postali uzor mladima. Te vođe navijača, oni su uzor nekim mladima. A evo, na bazi ovog konkretnog slučaja moram da kritikujem svoje kolege, a opet objasnit ću poslije zašto i ta kritika možda i ne stoji. To lice koje je izvršilo, Lazar, prezimena I, koliko sam video, 23 godine, preko 100 krivičnih dela. Gde je zatajio rad Ministarstva unutrašnjih poslova, odnosno policajaca, operativaca tu? Kako jedno lice koje je 100 krivičnih dela izvršilo, kako nije pod stalnim nadzorom? A pitanje za sud, kako lice koje je izvršilo sa 23 godine 100 krivičnih dela, kako nije u zatvoru? To je nevjerovatna stvar koju bi trebalo da se svi zapitamo. Znači, neko ko sa 23 godine ima toliko učinjenje krivičnih dela, ne nalazi se u zatvoru. Drugo, u samoj policiji u poslednje vreme se dešava jedna stvar, a to je da je represija glavna potpuno preuzela u stvari primat nad prevencijom, da se samo rezultati gledaju, koliko će krivičnih dela biti rešeno, da bi sutra neko od ministara ili neki direktor mogao da izađe na konferenciju za štampu i da to kaže. A prevencijom se jako malo ljudi bavi ili se uopšte i ne bave, i to je veliki problem. Da je bilo te prevencije, to lice se tog dana ne bi ni mogao naći na tom mestu i ne bi ni mogao da bude izvršeno ubistvo. To je taj pokušaj ubistva, kako je na kraju u stvari izgledao. Ali to divljanje, kažem još jedan put, znači te grupe postoje duže vreme. Sećamo se ubistva Aleksandra Stankovića 2016. godine, dakle o toj grupi se pričalo mnogo duže nego što je sad u poslednje vreme, i ja samo postavljam pitanje kako policija, odnosno kako Aleksandar Vučić nije znao, a on je čovjek koji govori da zna sve. A kako je moguće da policija nije reagovala, na primjer? Mi smo mogli da vidimo ono kasnije, na primjer, da pomenutom Aleksandru Šarcu je prećeno plakatima koji se nalazili na banderama, putem Instagrama. Mislim, čoveku je javno prećeno. Kako je moguće da neko to nije video, da neko nije reagovao? Evo ja, mislim ne tebi, nego da postavim i da odgovorim na pitanje građanima Srbije. Kako vi mislite, koji policajac bi mogao da reši to ili da se suprotstavi tako nekoj grupi? Koji policajac? Evo da ja odgovorim, znači kako policajci razmišljaju. Policajci razmišljaju, dolazi nova vlast 2012. godine, 2013. 14. i dalje je Dačić ministar, menja se ta vlast i odjedanput vidimo neke nove ljude koji dolaze u policiju, koji ne dolaze iz policije, dolaze iz politike, poput Dijane Hrkalović ili Gorana Papića, pa onda dolazi za direktora čovek koji ne zna šta je krivična prijava, ne zna šta je policija. Znači, ja se izvinjavam opet kolegama iz saobraćajne policije, oni su saobraćajci, to je saobraćajna policija. I onda vam neki takav čovek dolazi i treba da se bori na Balkanu, u Srbiji, protiv organizovanog kriminala. I onda kad ti policajci to vide i kad se prvi suprotstave nečemu tom, a to su Dejan Tripković, Mladen Trbović ili Nebojša Trbović i Milan Dumanović, pa prođu kako su prošli. Kako mislite da će oni da se suprotstave? Šta? Mislite da će neki policajac da uzme da radi delo? Evo da joj objasnim kako se to radi u policiji. Šef nekog odeljenja donosi predmete koji će da se rade operativcima, njemu podređenim. I kad neki operativac uzme taj predmet da radi, on ga odradi, sad zavisnosti od toga kakav je predmet i da li je potrebno da se dugo radi na njemu, on odradi taj predmet, odnese šefu, šef to pogleda, sa tužilaštvom se naravno pre toga uspostave kontakte i reši se taj predmet. E sad, to je tako kada su normalni predmeti, kada se radi o normalnim ljudima, odnosno o kriminalcima koji nisu povezani sa političkim sektorama. A zamislite kad neki policajac dođe do podataka da se to dešavalo, kao što je sad Vučić rekao da se to dešavalo u toj grupi, znači šta su oni već sve radili što je on rekao, i zamislite policajca koji dođe sa tom pričom svom šefu. Pa taj njegov šef njemu kaže, znate šta, kaže mu, jesi ti normalan? On mu se tako obrati ili ode kod onog svog šefa, pa taj šef zove nekog iz Srpske napredne stranke, pa taj najniži ima problema, ali on naravno neće više ni da radi, nego on uopšte i zažmuri, on uopšte neće ni, kad čuje tako neku priču, on neće ni da pokreće bilo šta i razmišlja na sljedeći način. Znam kako su ljudi prošli, drugo imam porodicu, više nije ni problem ostanak bez posla. Sad je problem što kad ostaneš bez posla ti ne možeš da zaštitiš svoju porodicu. A te grupe su toliko jake da mogu da ti urade nešto. Mi smo svesni da su ovde policajci ubijani. Znači, ljudi su zaboravili, to nije tako davna prošlost, 93. 94. godine, 95. su policajci ubijani u Beogradu. Svi su čuli za Svetozara Radešića. A, na primjer, ne znam da li su čuli za Blagoja Avramovskog. To je čovek koji sad će da mi se možda naljuti jedan bivši kolega, ali to je čovek koji je radio u Ministarstvu unutrašnjih poslova, mlad operativac koji je radio na krvnim i seksualnim deliktima. Otkrio je ko je nalogodavac ubistva, a to je bio neko iz državnih struktura, iz najvećih državnih struktura, pa kad je hteo da kaže to porodicama ubijenih, tri bombe su bačene u lokalu na Voždovcu i on je ubijen u tom lokalu. Znači, toga se danas policajci plaše. Mislim se, niko i ne plaši što će ostati bez posla. Pa evo, ja sam podneo, pre 10 dana sam direkciji policije napisao ovaj dopis putem, odnosno mail poslao, da samo provere moju bezbednost, meni niko nije odgovorio u 10 dana. Znači, ja mislim da zbog ovoga što pričam da realno i mogu da budem ugrožen. A meni niko nije ni odgovorio. I sad ljudi naravno da razmišljaju iz MUP-a što bi oni rizikovali svoj život. Pritom, povećan je lični dohodak u MUP-u, upravo da bi se i svi oni koji bi se suprotstavili da bi rekli pa čekaj, pa šta ti hoćeš, šta sad hoćeš da budeš uzbunjivač, a mi ti dali ovo, mi ti dali ono, a kažem, znači časni pošteni policajci se sklanjaju sa strane, prosto neće više ni da rade, oni odrade ono što moraju da rade, a sklanjaju se takvi slučaje. Oni bi jedva čekali kad bi došao neko i da stvarno najavi borbu protiv mafije. Ali ona se ne najavljuje tako, nego se dođe među njih i kaže ljudi hoćete konačno da rešavamo mafiju. A ne da se izađe u predstavništvu ili ne znam gde. Nego se krene u borbu, završi se to sve i onda izađeš i kažeš. Nalik prave borbe protiv mafije je bio 2003. godine akcija Sablja. To je jedini put kad je policija pokazala svoju snagu. Tad se bija tresla koga će sledećeg da uhapse. Znači tresli su se ti veliki vladari Srbije i ne znam koliko vladari sveta su se tresli tih dana. Gde je tad bio Jovica Staničić, gde je bila ta bija? Tad im je rasformirano ono odeljenje za ubistva, jedinica za specijalne operacije, oni veliki heroji. Najveći heroji su bili za to da uzmu pare za to što su ratovali i da uzimaju pare za ubistva i da maltretiraju ljude po Beogradu i da ih reketiraju. E to danas rade samo ljudi iz tih struktura navijačkih, huliganskih ili šta već. Znači, mi imamo to isto danas. I kako da se boriš protiv toga? Znači, protiv toga je potrebno da dođe čovek sutra koji ima hrabrosti za to i da kaže policajcima lepo od danas koji policajac bude imao problem sa bilo kojim kriminalcem, taj kriminalac sutra će imati problem sa celom državom. A danas kad ima policajac problem sa kriminalcem, on nema sa jednim kriminalcem, nego ima problem sa svim kriminalcem. Policajci, moje kolege, više su apsolutno nezaštićeni. Znači, nezaštićeni su od svojih šefova, što bi moralo da budu, nezaštićeni su od sektora unutrašnje kontrole, na primjer, to tek, jer im se odmah nešto namesti, kao jednom policajcu, ne znam da ste čuli, to je kolega iz Bačke Palanke koji je bio najbolji policajac nekoliko godina tamo, pa su mu kolege koje su mu zavidali, kriminalci namestili slučaj, on je čovek suspendovan već nekoliko godina. E to se danas radi sa poštenim policajcima u Srbiji. Pa evo šta bi bilo sa Jovanjicom. Čovek koji otkrije, odnosno sa svojim kolegama, sa svojim podređenima, otkrije najveću plantažu marihuane u Evropi, znači u jednom trenutku, znači koliko je tamo bilo tona droge, odlazi na poligraf. Da bi se ispitalo odakle tebi informacija za to, mislim. Eto, to je nešto što se dešava u Srbiji danas. Pa, mene samo zanima šta onda građani Srbije, mislim, šta da radimo? Jesmo li prepušteni sami sebi? Pa, građani Srbije trebaju da se bore za sebe. Znači, ne trebamo mi iz Oslobođenja da ih oslobađamo, nego oni sami trebaju da uz našu pomoć da krenu u svoje oslobođenje. Znači, mi smo zato upravo informirali ovako nešto, znači, ne samo... Ali kako, ako kaže da se policajci plaše, pa da se policajci u strahu, kako da običan građanin ne bude u strahu koji vidi raznorazna mafijaška ubistva, koji vidi da se u Srbobranu baca bomba na policijsku stanicu, kako da... Pa upravo to, građani moraju iz sebe da izvuku tu hrabrost koju sigurno imaju. Znači moraju da prestanu da se plaše, moraju da počnu da, prosto moraju da vide šta će se dešavati tek. Ako se sad to dešava, ko što se dešava, većina ljudi shvata da ovo samo može da bude gore. A da ne bi bilo gore, mi moramo to da prekinemo. A kako prekidamo? Tako što ćemo svi da se pobunimo. Znači ja ne pozivam ni na kakve sukobe, niti na bilo šta. Ja samo pozivam da ljudi progledaju i da kažu dosta više, ne može ovako. Znači, evo sad, znači, treba podržati, ja kažem, mislim, šalju, da treba podržati Vučića da rešava te svoje kriminalce. Ali mi ćemo da dokusurimo te kriminalce. Znači, ja obećavam u ime Pokreta Oslobođenje da ćete videti razliku između ove njegove borbe i prave borbe protiv kriminala. A šta je potrebno za tu borbu? Potrebno je samo malo hrabrosti, ništa specijalne hrabrosti. Samo malo više hrabrosti nego inače. Znači kad se kaže krećemo u borbu protiv kriminalaca i kad je neki kriminalac ili neki političar okrene i kaže pa znaš ne može to tako, pa onda uhapsiš i njega. E tako se to radi. I tu onda dolazimo do prave borbe. A narod mora sam, znači mi ćemo ići, kako se zove, i pričat ćemo s ljudima, međutim narod sam, a ja vidim ono, mislim već iz ovih naših aktivnosti, mada vidim i među ljudima i koji nas ne podržavaju, nego podržavaju neke druge opcije, vidim da se narod budi i da prosto shvataju šta se dešava. Znači, Vučiću sve manje i manje ljudi veruje, on je prosto i na prošlim izborima izvukao sve što je imao, dobio 2 miliona glasača koji su glasali direktno za njegovu, to on kaže, ja verujem da je to daleko ispod tog broja, ali nek bude i 2 miliona od 6,4 miliona upisanih glasača, što je koliko manje od 30%, tako da Aleksandar Vučić je u žestokom padu, on pokušava nešto da uradi, ali to mu neće proći i mi samo treba da poguramo to i treba da radimo na tome da ohrabrujemo narod, da se oslobađa, zato i mi sebe, zato imamo i takav naziv Oslobođenja, pokušavamo da podignemo taj narod, da im kažemo da neko stoji, da će neko govoriti u njihovo ime, pričamo sa njima, to jest mi ne pričamo, nego hoćemo da čujemo ljude šta oni imaju da pričaju iz moje oblasti, znači mene zanima šta oni misle i šta je sutra i uzimamo svaki predlog, znači kad neko kaže da trebalo bi uraditi to, trebalo bi uraditi to, to treba prosto saslušati ljude i videti, znači tamo ima izuzetno pametnih ljudi koji će nam reći šta, kod nas nema sujete i nemamo prosto nešto zacrtano, to ćemo raditi i to je to. Pa ne, nego ljudi bi trebalo da kažu, znači mora da postoji neki konsensus, znači hoćemo sutra da rešimo organizovanje, na primjer iz moje oblasti, organizovanje kriminala u potpunosti, gotovo, znači ako se ljudi slože sa tim, ne možemo više da pregovaramo sa nekim, znači pregovaramo sad sa nekom u nekoj budućoj vladi, da li će biti ne znam ko preuzeti Agenciju za bezbednost ili ne, kao što je u Crnoj Gori, nema toga, nema te rasprave, znači ako je narod rekao da to mora tako da bude, onda će tako i biti i završena priča. Mislim, nema onoga što Vučić radi. Vučić je čovek koji, kažem, bori se 2013. protiv Miškovića, onda uzima svoje tajkune, govori o žutim lopovima, sada su svi ti žuti lopovi kod njega, vidimo u ovoj formiranoj vladi, to su lopov do lopova prosto. Jel' tako, mislim, da se ne lažemo. Znači čovek ne zna više o čemu priča, kažem, priča o nekim mostovima, on ne može da izgradi, priča o tome da ćemo biti ekonomski tigar, a mi nemamo jedan mostić od 5 metara dužine, nemamo izgrađen, koji je on obećao pre 2 godine. Pa ne, mislim, pa posle pričamo o tome, mislim, ne treba Vučića napadati za svaku stvar. Naprimjer, ovo gradnja puteva, evo mi sad obilazimo malo Srbiju više, ja sam bio skoro, kada se izgradi neki put, pa niko neće kaže, Vučiću, lopove, nema pojma. A dobro, ali tu ima priča o tome da se to pere novac, da se plaća skuplje. Sagrađen put je odlična stvar, ali onda dolazimo do toga da vidimo kako u Australiji autoput sa 4 trake košta 2 miliona eura, to je dolara po kilometru puta, a u Srbiji košta 14. E, to je problem, jer je to direktno kriminal. Znači, to nisu ubistva, nije droga, ali je to neki kriminal. Zašto, čoveče, ti plaćaš? To su državne pare, to su pare ovog naroda. I ljudi iz SNS-a kažu, vi napadate Vučića zato što je on, ne znam, uspešan, zato što je on ovakav, onakav, on je Srbin. Pa ne napadamo ga zbog toga, evo, zbog ovoga napadamo. Znači, čoveče, gradi puteve u Srbiji po ceni koju grade i Australijanci i niko ti neće ništa reći. Ali kad se ugradiš na kilometru puta 12 miliona, pa koliko se ugrađuje čoveče onda na drugim stvarima? A sad koliko ima gladnih usta u SNS-u, koliko ih treba nahraniti? Nahraniti, da. Mislim... Vraćali se nama to Dijana Hrkalović ponovo u policiju, vidjeli smo onaj veliki intervju na dve strane i naslovnu stranu u režimskom Alovu. Onda dan nakon toga vidjeli smo napade na nju u Srpskom telegrafu. Šta se dešava tu? Ima par stvari koje je tu ona zanimljivo i rekla koje mi volio da pričam, ali načelno mislim, otkud to sad da se Dijana Hrkalović jednom vraća, to je bilo pre neki mesec dana, ja mislim. Dijana Hrkalović bi možda htjela da se vrati, ali povratak kroz Alo, kad vi već imate Pink, Informer i ovo, nije povratak. Znači, ona je pokušala možda nešto da... Ono što je Dijana Hrkalović u tom intervjuu rekla je vrlo zanimljivo i ja bih samo da navedem nešto što je najzanimljivije, a vezano je za ono sve što sam ja pričao i što su ljudi pričali o njoj i što se sad iz njenih, da ne kažem usta, nego iz njenih redova koje je ona potpisala u tom intervjuu pokazalo kao istinu, ona je sama priznala. Dakle, Dijana Hrkalović u tom intervjuu govori o poziciji one stare izlizane Boško fašista, Đilas lopov i ostale gluposti, ali ona govori sve vreme o tome i ja potpuno iskreno govori o tome da je ona sve vreme podržavala politiku Aleksandra Vučića, da je ona sve vreme bila na putu Aleksandra Vučića, radila za Aleksandra Vučića i tako dalje, tako dalje. E sad da se vratimo na ono šta je Dijana Hrkalović bila. Pa Dijana Hrkalović nije bila u političkoj funkciji u MUP-u. Ona je bila sekretar UKP-a, to je ovlašćeno službeno lice koje je nosi službenu legitimaciju i vodila je UKP u jednom trenutku. A radila je za Aleksandra Vučića. Je li to normalno? Mislim, ona je sama priznala da je kriminalac. Znači, kad smo mi podneli krivičnu prijavu protiv nje 2016. to je odbijeno, a samo na osnovu ovog intervjua bi trebalo da je osude. Ona je sama priznala da sve vreme od kada je u Naprednoj stranci ona radi za Aleksandra Vučića, a u jednom trenutku nosi službenu legitimaciju MUP-a Republike Srbije. Kod nas je strogo zabranjeno, u Ministarstvu unutrašnjih poslova postoje sindikati i može se biti član bilo koje političke partije i ne sme se biti biran nikako, znači to je strogo zabranjeno, biti biran u organe stranke. Što znači ne sme se biti predsednik čak ili sekretar bilo kog i odbora i mesne zajednice, a kamoli na nekim višim funkcijama. A Dijana Hrkalović je priznala da je sve vreme radila za Aleksandra Vučića. Ona je zanimljivo, iako niko do sad je zvanično nije ni optužio, odnosno jeste i to ja, ali 15 dana po davanju intervjua, niko je nije optužio, ona je samo rekla da nikada nije planirala, učestvovala ili organizovala nečije ubistvo. Meni je jako bilo zanimljivo što je ona to izjavila u tom intervjuu, a da je 10 dana posle toga da sam ja podneo za nju i da je taj intervju ili je ona znala ili je neko dojavio šta će biti rečeno u tom... Mislim, ne znam odakle njoj i zašto bi ona se pravdala da ona nije planirala, organizovala ili učestvovala u nečijem ubistvu. E sad, ako je tačno, mislim da uzimamo sve da je tačno ono što je ona rekla, ja nikako ne bih volao mislim, dobro, oko te njene bolesti, da je ona izlečena, ja joj želim da bude sve u redu sa njenom bolešću, ali da joj poručim da će odgovarati za sve što je radila, to što sad ona nije ili što neće biti više u Ministarstvu unutrašnjih poslova ili ne znam gde će već biti, gde će završiti u bilo kom bezbednosnom sektoru, to nama ništa ne znači. Ona će da odgovara za sve što je radila, u kojoj će funkciji to, da li će biti neki svedok, da li će biti zaštićeni svedok, da li saradnik, to ćemo da vidimo, ali će odgovarati za svoje postupke. Ali onda ako ispada ta njena priča oko bolesti tačna, onda ono što je negdje i citirano, pa negdje iz onog našeg intervjua prošlog, to da su je smenili američka i nemačka služba, o čemu ste vi baš tu pričali pre par meseci, onda to ispada da nije tačno. Ona je to negde sama i demantovala, čak i citirala jednu vašu rečenicu da je smenila CIA. Ja nijednog trenutka nisam rekao da je CIA. CIA, da, ali izvučeno je, da kažemo, iz konteksta. Mislim, vi ste pričali o povezanju nemačke i američke službe sa smenom. Samo što ljudi koji iole imaju, pošto Dijana Hrkalović kao i njen šef Aleksandra Vučić, pošto ga je ono tako izvala u intervju, njen šef misli da ljudi u Srbiji nemaju mozga, pa oni ne shvataju da ljudi prosto razmišljaju, čak i da jeste bila bolesna. Postoji nešto što se zove bolovanje. U Ministarstvu unutrašnjih poslova je dozvoljeno bolovanje i po nekoliko meseci ona je mogla da uzme bolovanje na tom mestu. Ona je smenjena nekoliko dana po povratku, odnosno po sastanku koji je Nebojša Stefanović imao u Vašingtonu, a dan vremena po dolasku u Beograd. Znači, ja stojim iza toga i sad ćete vidjeti, evo, nadam se da je Aleksandar Vučić i Aleksandar Vulin, pošto oni vole da gledaju ovakve emisije, da će pogledati ovo lepo, pa evo da vidimo, da se okladimo da će Dejan Kovačević, načelnik UKP-a i Spasoje biti smenjen u nekom narednom periodu, a da Spasoje Vulović neće biti direktor policije, što je trebalo da bude, nego da će oni postaviti nekog novog direktora. Priča se o Veselinu Miliću, pa sad zamislite na što će da liči Ministarstvo unutrašnjih poslova u narednom periodu ako Aleksandar Vulin preuzme ministarstvo kao ministar, odnosno preuzeće, što je već najnovija vest, a Veselin Milić bude postao direktor. A šta će Rebić da bude? Veselin, pa Rebić će da bude neki pomoćnik u nekoj direkciji, mislim, u to jednoj što imamo. Ali šta je Veselin Milić? Setit ćemo se svi onih natpisa, onih zgrada po Zvezdari, povezanosti sa tom, kako da je nazovem, kako smo je malo pre nazvali, mafijom sa Primorja. I gde baš u periodu kada borba protiv mafije kreće, da sad se vratimo na to, borba protiv mafije kreće protiv ove grupe koja ne znam šta radi po Beogradu, po Srbiji, reketira, ubija, otima i ostalo. I gde baš sad ta borba, a vraća se gospodin Veselin Milić, a povezan je sa crnogorskom mafijom. Pa sad odakle meni da se vraćaju ovi iz Crne Gore. Mislim, sve je to povezano. Znači, odlaze jedni, dolaze drugi, ne menja se ništa. Dobit ćemo nove batinaše, sutra kad budu protesti imat ćemo ministra koji neće prezati ni od čega. Znamo koliko je Vulin, ja mislim da je njemu odaniji od 90% SNS-a, mislim Aleksandru Vučiću, šta god sutra bude bilo, on će narediti policiji da bije svoj narod. Oni se izuzetno plaše, to znam dobro, izuzetno plaše protesta naroda. Oni se plaše protesta od 5000 ljudi, a kamali neki veći broj, a sa Vulinom se plašim da to može da bude jako problematično i da policija može da reaguje kako ne treba, pa već sad pozivam policiju da dobro razmisli, znači da ne treba napadati policiju, onog trenutka kad se napada policija, naravno policija ima pravo da reaguje, ali da paze, da shvate da mi kao narod Republike Srbije nismo njihovi neprijatelji, dakle srpski narod i srpska policija nisu neprijatelji jedni drugima, da su im neprijatelji političari i oni koji im naređuju, oni znaju dobro između sebe ko je kriminalac i od njihovih šefova i od nadređenih, da su im oni problem, a da sutra zdravlje Bože kad na primjer Oslobođenje bude organizovalo neki protest, vidjet ćete kako će se ljudi koji mi budemo organizovali doći kako će se ponašati prema svojoj policiji. Dakle, policija Srbije nije nama, to je policajci nisu nama problem, to su naši sugrađani, naši sunarodnici, ali nadređeni, odnosno bilo ko ko radi u policiji, u BIA-i, u vojsci, ko je kriminalac, je kriminalac. I to nije pripadnik te službe. I tako ćemo da se prema njemu i ponašati. Da se vratimo još ono što sam rekao, da je Dijana Hrkalović na intervju rekla par zanimljivih stvari. Na primjer, ona je, da kažemo, negde svojim rečima demantovala, da kažemo, bez nekog, da kažemo, argumenta, više njena reč protiv onog reči nekog drugog, demantovala je priču o sukobu unutar SNS-a između Nebojše Stefanovića i Aleksandra Vučića i ona je donekle rekla da je, ne donekle, nego konkretno je rekla da je Nebojša Stefanović oduvek bio lojalan Aleksandru Vučiću, nego lojalni saradnik. Pa ako sad vidimo da imamo ta pretumbavanja, da imamo Vulina koji je sad ministar policije, imamo Stefanovića koji je ministar odbrane, postoje li tu sad zaista nekakav sukob ili... Pa to je jedino kojih je Dijana Hrkalović pomirila u poslednjih, ne znam, 2-3 nedelje. A dobro, ona kaže da nikad nije bilo sukoba. Je li bilo? Pa evo ovaj izbor Aleksandra Vulina za ministra unutrašnjih poslova pokazuje da jeste. Zašto? Ja tvrdim, i ja sam to tvrdio 2016. Ja tvrdim i dan danas i pokazat će se nekada je to apsolutno bila tačna tvrdnja da je, mislim da mene je to aksijom, da je Dijana Hrkalović vodila ministarstvo unutrašnjih poslova do dana dok nije smenjena. Onog trenutka kada je smenjena je prestala da vodi to ministarstvo. Nebojša Stefanović je vodio ministarstvo unutrašnjih poslova od maja 2019. do danas. Znači on je nekoliko meseci vodio ministarstvo. I onda kada ga je potpuno preuzeo, smenjuje ga Vučić. To dovoljno pokazuje da li je bilo sukob ili ne. A Dijana Hrkalović, pošto ona je sebe videla, ona sebe i vidi možda i danas, ona ne znam da li shvata da njen taj šef, da on neće biti više ministar, mislim, predsednik Srbije vrlo skoro, ona to možda ne vidi, ali možda će onaj malj Vučićev protiv kriminala da je udari po glavi taj manj stvarnosti kad se to desi. Ona je znala kad se pojavilo u ministarstvu da u kabinetu kod ministra sedi na stolu i obraća se ministru sa ljubavi. Pošto se jednom obraća sa ljubavi, možda se i ovom drugom svom šefu obraćala tako, pa ona je bila možda neka karika koja ih povezivala, ali onog trenutka kad je smenjena, ministarstvo je preuzeo Nebojša Stefanović i ono što mogu da kažem od svedočenja mojih kolega bivših da to je ministarstvo počelo da liči na nešto od kada je on vodio. Međutim, to je samo tih godina i nešto dana, a sve vreme je imao i napade sa strane. Prosto Aleksandar Vučić mora, on zna, svaki diktator mora da ima ministarstvo sile uz sebe. Znači, ne može da ima nekog čoveka u koga nema 100% poverenja. Aleksandar Vulin, moramo da budemo svesni, je čovek koji će sutra bez problema proliti krv nekog na ulici da bi sačuvao ovaj režim. Aleksandar Vulin zna da sutra nikad neće moći da bude ništa drugo, sem da bude u zatvorskoj ćeliji, zajedno sa Aleksandrom Vučićem, ako padne sa vlasti. I mi moramo da budemo svesni da su oni jako opasni ljudi. Znači, to da će sutra policija da se na 5000 ljudi koji se okupi ili na 500 ljudi koji napadne Skupštinu, da će policija da se okrene da bude uz narod, to je iluzija. Prvo, nama je potreban mnogo veći broj ako tako nešto hoćemo da radimo, a mi nećemo to da radimo, već hoćemo da oslobodimo institucije i da na izborima pobedimo Aleksandra Vučića. A on hoće da se osigura, on se plaši naroda, on neće dati slobodne izbore, on se plaši naše pobune, građanske neposlušnosti ili čega već. Čovek zna da onog trenutka kad bude napustio vlast, to se neće završiti kao sa Milom Đukanovićem. On prosto, ja ne znam da li postoji jedan normalan čovjek u Srbiji koji misli da Aleksandar Vučić posle mesec dana od kad ne bude više predsednik Republike Srbije, da će moći da prošeta normalno gradom, Beogradom, na primjer, Knez Mihajlovom, bilo kojom ulicom. Jer stvarno postoji tako neko. Znači, čovjek koji je zaveo u crno mnoge porodice u Srbiji, ne mnoge, nego hiljade porodice u Srbiji. Koliko dece je otišlo od kada je njegova vlast ovde. Prosto, ljudi, mi moramo da znamo. Znači, mislim, ima hiljadu tema ovde, ali on je, što se tiče ministarstva unutrašnjih poslova, on je izvršio ovu promenu samo da bi sutra bio siguran u to da će on se plaši protesta, on se plaši ljudi na ulici, videli ste ovo sad za maske. Znači, kad je bila samo najavljeno ujutru da će biti obavezno nošenje masaka i preko vašeg, ja mislim, portala i preko drugih se najavilo o kupljanju 18 časova, odmah je ta mera sprečena. Aleksandar Vučić se plaši toga, a i sutra ako dođe do tih sukoba, on mora da ima navijačke grupe koje će biti uz njega, odnosno huligane i kriminalce koji će ga štititi i mora da ima ministra policije koji će biti potpuno na njegove strane. Zato je Nebojša Stefanović smenjen. Nebojša Stefanović je jedan od razloga zašto je smenjen je taj. Znači, Nebojša Stefanović, šta god će pisati o njemu u narednom periodu ti Vučićevi direktno mediji, nije, koliko ja znam i koliko ja imam podataka, bio direktno povezan i sa jednom kriminalnom grupom, jakom kriminalnom grupom na Balkanu, odnosno u Srbiji. A smenjen je upravo iz razloga da bi Aleksandar Vučić u Aleksandru Vulinu dobio nekog koga će bezpogovorno da sluša. Zamislite čovjeka koji je do juče kao ministar odbrane pričao da je on, kako beše, komandant, vrhovni komandant. Kakav bre vrhovni komandant, čoveče, mislim, gde ti živiš? U kom vremenu živi taj Vulin? Mislim, čovjek je, ne znam, ti se njega ne sjećaš, on je bio anarhista čovjek 90. godina s onom kosom, onako je ote. I on sad priča o nekom vrhovnom komandantu, alo čovječe, o čemu ti pričaš, jesi normalan, mislim. I sad će taj da vodi Ministarstvo unutrašnjih poslova. Znači, to je u ovakvom sistemu jako bitna funkcija. Ali on će, kako će sad da ga zove, pošto više nije vrhovni komandant, kako će sad da ga zove? General policije. On će kaže vrhovni general policije, ne znam kako će sada mu izmisliti. I ono što sam čitao nesmešne komentare, mislim, malo su smešni, a i nisu. Pošto je navika da nosi one uniforme. Ja evo... Hoće li sad nositi policijsku uniformu? Ne, ja molim kolege da mu daju, pošto je do sad stalno nosio one crne uniforme, da mu daju onu svetlu. Mi imamo u UKP-u, imamo i svetle, one maskirne, ali i pustinske, mislim ono, to je donacija vjerovatno Amerikanaca, ali mada i naši prave to, da mu daju jedan put da se obuče, nek nosi malo i on te takve, da bude malo sve u svetlim bojama. Da ne nosi, plava sigurno ne voli, a do sada je uvijek bio onim nekim crnim uniformom, daj mu nešto bar svetlo nek nosi. Mislim, čovjek je stvarno sramota, ja kažem da Srpska napredna stranka od 2 miliona ljudi, koliko glasuje navodno za nju. Nije mogla da nađe nekog normalnog čovjeka da bude ministar unutrašnjih poslova, mi to stvarno nije, ja ne razumem šta je s ljudima. Kao da ne postoji neki bivši general policije ili pukovnik ili bilo ko koji je bio normalan policajac da hoće da bude ministar unutrašnjih poslova, da mu se pokloni da kažeš zašto mora to da bude Vulin, koje je to poniženje naroda. Mislim, poniženje tih policajaca. To je samo poniženje za poniženje. Ti im daš dobru platu i oni su kao zadovoljni, ali onda poniziš tako što im dovedeš Vulina. I to Vučić stalno radi, on ponižava naš narod, on ponižava sve nas. On nas stalno ponižava, on govori za nas da smo lenji, da smo, za poljoprivrednike govori hoćeš da se baviš 15 dana da radiš u godini i kao da ležiš. A što to on govori? Zato što je neznalica, on je najveća neznalica u Srbiji, on ne zna, Vučić ne zna i taj Vulin i ti njihovi, kako da ih nazovem, oni ne znaju koliko poljoprivrednici rade. Oni rade svakog dana, oni ustaju u 4 ujutro da bi radili. Oni rade i leti i zimi. Vučić dođe, pa svi se sjećamo onoga kada je mirisao onaj džem na Šporetu, na Smederevcu, mirisao džem koji se navodno kuva na Šporetu, a nema ni ovog... Čunak. Da. I on čovek kao, jao što je dobar, kao, pa čoveče, znači... Koliko je to neznalica i koliko, znači ona se uništava, a istovremeno je pametan za krađu, znači on krade, on koristi to, a sad je ova promjena u Ministarstvu unutrašnjih poslova isključivo da bi mogao da nastavi tu krađu, da bi mogao da, jer Vulin se neće suprotstavljati, Vulin prosto njemu kada Aleksandar Vučić kaže, rekao sam da je ovaj zid plave boje, bez obzira što je on beo, to je takav čovjek. Hoće li Nebojša Stefanović možda nakon pada ove vlasti da bude nekakav, da kažemo, svedok saradnik, jer vidimo da, ono što mi smo mogli čujemo u javnom govoru, da te, da kažemo, nekakve, da kažemo, anglosaksonske službe i tako dalje, mahom su igrale na ministre policije. To je na samom Nebojši Stefanoviću, ja nemam šta, ono što ja govorim, ja stvarno se trudim uvek da, iako ljudi misle da sam ja nešto ostrašćen, ja sam došao iz policije, ja volim policiju, ja sam tu policiju kad sam radio u njoj smatrao drugom kućom. Ali to ne znači da moram da volim bilo kog ministra. Ja Nebojša Stefanović nemam nikog posebnog mišljenja, ali ono što znam od svojih kolega, tih bivših, kažem još jedan put da on nema veze sa kriminalom onog tipa, to jest da nije imao veze sa klasičnim kriminalom koji su radili ili njegov šef, da ga nazovemo Aleksandar Vučić, njegov brat, odnosno Andrej Vučić i svi ostali u SNS-u. Znači on se prvo nije mogao da se bavi ministarstvom dok je Dijana Hrkalović bila tu, a onda i kad je počeo da se bavi, eto koliko izdržao smenjanje posle... Dakle, za Nebojšu Stefanovića nismo videli aferu Koferče, na primjer, kao za bivšeg ministra. Nismo imali direktno afere povezane za njega. Niko njega nije napadao u svim ovim... Pa to sigurno nije zato što, ne znam, sam ga ja ili bilo ko voleo. Šta sad ja imam protiv Nebojše Stefanovića ili nemam? I Goran Papić koji je bio, kako se zove, to je taj njegov kum, na primjer, Goran Papić nije Nebojša Stefanović. Ali Goran Papić jeste jedan apsolutno nestručan čovjek na mestu koje je jako bitno i iz operativnog uloge gledano i on nije zaslužio da bude tu. Ali Goran Papić nije kriminalac kao što ih Vučić ima. A sigurno Nebojša Stefanović, ajde politički da kažem moje mišljenje, da je daleko normalnija figura od Aleksandra Vulina. Mislim, ja ne znam koga je mogao goreg da pronađe od Aleksandra Vulina, možda jedino onog Bečića. I to smo prošli put, ja mislim, pričali da zamislite konduktera je sad. Kondukter ili ovaj anarhista, 90. godina postaje ministar policije. To samo u Srbiji može, ja ne znam da je, nađite neku zemlju, molim te pronađi neku zemlju ili da se potrudimo da pronađemo neku zemlju u kojoj neko ko vodi anarhistički pokret 90. godina preuzima policiju u toj državi, posle ne znam koliko godina. Šta se on promenio? A dobro je, to imamo i predsednika koji je nekad bio radikalan, a sad je nekakav evropejac, pa... Pa ne, on je i dalje radikal, on je i dalje udbaštario. Da. Ta udba koja je napravila tu njegovu stranku, on je i dalje povezan sa tom istom službom i da im imamo normalnu tu službu, Aleksandar Vučić nikad ne bi ni bio predsednik Republike. Često se čujemo priče, nekada se čini da su nepotrebne, se može malo nekakve spekulacije, pa nekad to može i šteti opoziciji što se toliko potencija na tome, ali imamo priče o ulozi Andreja Vučića u kriminalu i svemu tome. Kako su vaše saznanja tom temom? Ulogom Andreja Vučića u cijeloj te priče. Opet moram da napravim neku paralelu. Zašto? Mi smo imali mnogo predsednika, premijera i pre ove vlasti. Mislim, imali smo 90-ih, imali smo priču o Marku Miloševiću, na primjer, 90-ih. I znamo koje su priče bile oko njega. Pa smo imali onih 17 lidera DOS-a, pa smo imali Zorana Đinđića, imali smo... Zašto, na primjer, niko nije znao kako se zove neki rođak Vojislava Koštunice ili Borisa Tadića ili... Zašto, šta, tada nije bilo interneta ili nije bilo medija, ne razumem. Tada je bilo medija koje su nekoliko puta žešće napadali tu vlast, pa mi nismo znali, na primjer, Ivica Dačić ima sestru, na primjer, zašto nju niko ne spominje da se ona bavi nekim kriminalom? To ima ona stara, gde ima dima, ima i vatra i onda kada pogledate... Njegov sin, Danilo Vučić, je uvek u društvu lica koja, ajde, možda je preterano bile, ne znam, vođe nekog klana, to su neki sitni kriminalci, da kažem, ali zašto je uopšte u njihovom društvu? Kao da ne može da bude u društvu nekog drugog. Ili za Andreja Vučića. Odakle da Andreja Vučića povezuju sa svim tim Malovićima, sa Zvonko Veselinovićem, sa ovim i sa onim. Znači, vide ih, zašto bi se Andrej Vučić družio uopšte sa Zvonkom Veselinovićem ili sa bilo kojim drugim kontroverznim biznismenom, na primjer, što ih oni sad predstavljaju tako. Znači, to je poenta, u stvari, oko Andreja Vučića. Znači, videli smo da sve istrage koje su pokrećene, odnosno krivične prijave koje se podnose, da se one odbijaju. Ono što je sigurno da dokazi vezano za delatnost bilo Andreja Vučića, bilo koga iz Srpske napredne stranke, prosto ne mogu da se unište. Ono što oni rade vezano za pogotovo finansijski privredni kriminal je da ga rade jako nestručno, da ne sakrivaju tragove, i da to prosto ne može da se sakrije i da će kad-tad biti procesuirani. Jako bitno je za bilo koja dela koja se onim bave, krivična dela koja se onim bave, ne postoji zastarevanje za ta dela, odnosno nije kratak period za zastarevanje i prosto moraju da znaju da će biti procesuirani, a kažem još jedan put, nije Andrej Vučić neko koga, prosto tu ima toliko mnogo kriminalaca i prosto treba ukazivati na taj kriminal, jer... Dobro, što me zanima, da li je ta priča prenapumpana, koliko priča često opozicija Andrej Vučiću stoji, koliko ne stoji? Pa nije prenapumpana, mislim... Kako može da bude prenapumpana ako je čovek bukvalno u svakoj drugoj aferi se pojavlja njegov ime? Znači, da je čovek, da to nije tako, čovek bi se sigurno povukao i zarad svog brata i zarad ove države, ne znam, dobrobiti stranke, bar, pošto njih država i ne zanima, niti narod, povukao bi se i radio bi taj posao koji radi, a ne bi se bavio i ne bi stalno učestvovao bilo kakvim tim, ja kažem, znači on se pojavljuje na sastancima, na druženjima sa licima iz kriminalne sredine, to je prosto dovoljno razlog, znači i sad kad novinari tipa Krika ili Birna upitaju samo zašto se Danilo Vučić ili Andrej Vučić nalaze u tom društvu, odmah kreće napadi, vi napadate mog brata, napadate, ali čovječe šta će on tamo, znači da je Andrej Vučić 7 godina ili Danilo Vučić u društvu naših sportista, pa bi ih neko napadao. Zamislite sad da je Andrej Vučić svakog dana je u društvu, ne znam, pošto navija za Zvezdu, u društvu košarkaša ili fudbalera Crvene Zvezde, pa ne bi imali ni osnova da se napadaju. Ali ako si ti svakog dana sa nekim tim biznismenima, odnosno kriminalcima ili sa ovim, sa onim, pa naravno da javnost ima prava da zna zašto si ti tamo. Znači kao predsednik, to je kao predsednikov brat. I pogotovo što Aleksandar Vučić tako žestoko brani svog brata, zato je to vrlo simptomatično i to njegovo učestvovanje u svim tim, mislim na Andreja Vučića, u svim tim djelatnostima, prosto... Znači čovjek bi trebao da se skloni ako hoće da te priče prestanu, ali znamo svi da to nije tako, čovjek je jednostavno pomislio da je ovo njegova država samo, kada je njegov brat preuzeo tu funkciju koju je preuzeo, on je pomislio da on sad može sve, dok će da se ponaša tako, to ćemo da vidimo, a opet kažem da će svi oni da budu procesuirani, to im obećavamo. Mi iz pokreta, ja lično, ako se mi budemo ikad nešto pitali, znači kod nas nema toga što je ranije bilo, znaš, bio si u vlasti, neću te hapsim, pa nemoj ni ti mene sutra. E pa mene ste hapsili, gospodo, doživjet ćete istu sudbinu i to, pošto sam ja hapšen za nešto što nisam uradio, vi ćete isključivo biti hapšen za ono što ste radili. Nikako za ono što niste radili. Ako se pokret Oslobođenja nekada bude pitao za nešto u ovoj zemlji, ne znam. Ja kažem da si pitao. Dobro. Zanima me kako će se tad pokret Oslobođenja, ajde kažeš da će Brano Mićunović sada da svoj biznis ovde širi, kako će se boriti protiv Brano Mićunovića? Protiv sad, te ekipe. Pa evo opet pitanjem, ako skupite dovoljno hrabrih ljudi, treba vam nekoliko samo, ne govorim da sam ja tu, nego dovoljno hrabrih ljudi koji će da ohrabre policiju, ali vi ste... Mislim, neko stvarno misli da 40.000 ljudi, odnosno ja se izvinjam, preko 45.000 ljudi trenutno radi u ministarstvu, a vi samo imate naoružanog dela preko 35.000, da li vi stvarno mislite da neko može da se suprotstavi tome? Jel može neko iko da se suprotstavi? Meni bi bile smešne one priče koje su pričali i kaže ja nemam jedinicu da se suprotstavim SO-u, sećaš se, to je ona priča o preubistvu Zorana Đinđića. Pa koji je SO, čoveče, pa pregaziš ga za 15 minuta. Imaš saje, imaš ljude koji su naoružani, šta su oni specijalci, vazemaci, a tek kriminalce kao. Šta će oni da kupe 35.000 ljudi? Oni ne mogu nikog od nas da kupe, pa će vidjeti kako će da prođe. Nije to Brano Mićunović, mi ne pretimo njemu, a mi pretimo svakom kriminalcu koji misli da u Srbiji će imati bazu za normalno delovanje. Naravno da će biti ljudi koji... I tad će biti, mi ne možemo da garantujemo da će ovde, nikad u Srbiji nije bilo meda i mleka i neće ni biti ni tada. Mi ne možemo da garantujemo da neko neće opljačkati, odnosno izvršiti razbojništvo u nekoj prodavnici, u nekoj trafici, ali mi ćemo da procesuiramo i to lice i najveće kriminalce u Srbiji ćemo da procesuiramo. I opet ponavljam, nije to Aleksandar Vučić. Znači, ima mnogo većih i sve ćemo njih da procesuiramo. Znači, mi se i borimo za to da promenimo sistem, prvo da promenimo službe i da sutra kad policajac izađe na ulicu da uhapsi takvo lice, da ne sme da mu se suprotstavi niko. Znači, niko, bukvalno. E, tako ćemo policiju da napravimo i tako ćemo državu da napravimo. To neće biti policijska država, to će biti država kojom će građani da se ponose svojom policiju. To je prosto, prosta je, opet kažem, matematika. Kako uopšte mi se dođe do situacije se, za nešto pitate u ovoj zemlji sa ovakvim izbornim sistemom, sa ovakvom medijskom slikom, sa svime onima na šta se cijela opozicija žali? Prvo, za nas neki ljudi nisu ni čuli, mi kad odemo negde, zato je sad... Nov se pokret. Tako je, zato je sad naša kampanja u stvari da mi idemo i da prvo predstavimo samo ko smo i šta smo, a onda da saslušamo ljude, da čujemo njihove probleme. Dosta je više političara koji odu, ja znam kako je to, odeš, mislim, evo, iz ugla nekog normalnog čoveka sad dolazi neki političar i ti sad odeš da čuješ šta on ima da kaže i onda on, sat vremena on priča o pokretu ili o stranci, ispriča se on šta ima, onda on ode i, mislim, u čemu je poenta? Treba otići i saslušati narod, mi to sad upravo i radimo, znači, otići da čujemo šta taj običan narod u Srbiji, naši građani, naši Srbi, naši Albanci, naši Mađari, naši muslimani, Bošnjaci, kako god se ko zvao, šta imaju da kažu, šta su problemi, da sutra mi možemo da saslušamo, odnosno da ih odmah saslušamo, a sutra ako možemo nešto od toga rešimo, hoćemo da učestvujemo, prosto da čujemo te ljude i da im ponudimo tu opciju da oslobodimo za sve nas ovu državu. Znači, ko je dobrodošao kod nas, to su svi ljudi koji vole ovu Srbiju ovako kakva jeste, sve nacionalnosti su dobrodošle kod nas, mi nismo samo srpski pokret, mi smo nacionalni pokret Srba, ali i drugih ljudi koji vole ovu državu, pre svega koji vole ovaj narod, znači koji hoće da žive u Srbiji. I šta je jedina poenta, ne mogu da budu kriminalci i neće moći sutra da budu kriminalci, to odmah da znaju, znači nemoj ni da pokušavaju da dođu kod nas. I ta borba protiv organizovanog kriminala za Srbiju u kojoj neće biti kriminala, za Srbiju u kojoj će Kosovo i Metohija ostati u sastavu Srbije. Na koji način, da li samo tako što će biti u granicama, to je minimum ispod koga nikako ne idemo. Znači, to je ono što ne postoji. Znači, kakve Ujedinjene nacije, kakav sporazum. Znači, Kosovo i Metohija ostaju u sastavu Srbije. Mi nećemo da ratujemo sa Albancima. Znači, mi nećemo sutra preuzmemo policiju u vojsku i napademo Kosovo, mislim da ga oslobađamo. Nećemo, mi želimo da dođemo do toga da Srbi i Albanci na Kosovu i Albanci u Srbiji i Srbi na Kosovu i Srbi u Albaniji da žive normalno. Mi stalno pričamo o nečemu kako hoćemo, na primjer, da idemo u Evropsku uniju. Evo to, mislim, Aleksandar Vučić priča. Pa čekajte, u Evropskoj uniji su granice otvorene, koliko znamo, tako? Pa o kakvom onda razgraničenju pričamo? Šta ćemo, danas ćemo da se razgraničimo, a kada uđemo u Evropsku uniju, onda ćemo da skinemo te granice. Mislim, to je... Ja ne znam kako ljudi razmišljaju, to je od meni nevjerovatna stvar. Kako neko razmišlja od normalnih ljudi, kaže da, moramo da se razgraničimo sa Albancima, a onda kad uđemo u Evropsku uniju, onda smo braća. Pa ne, ja mislim da mi stalno, mi ne možemo da budemo braća, ali treba da budemo dobre komšije. Znači da normalni ljudi i normalni Albanci sarađuju, da se političari ne mešaju u dobre odnose i ne prave gorim odnosima te dobre odnose. Znači da ne učestvuju u tome da pričaju samo o lošim stvarima, nego o dobrim stvarima. Mi hoćemo da ovo bude, da svi zajedno napredujemo na Balkanu, jer koje nama, pričamo o Americi, Rusiji, Kini, ne znam, Amerika, Rusija i Kina nisu ovde. Nama su najbliži oni koji su nam tu. Znači mi moramo da sarađujemo sa tim ljudima, a zajednički imenitelj po nama treba da bude ta borba protiv organizovanog kriminala, i treba da bude prosto poštovanje, znači mi smo Srbi nacionalnosti okupljeni u ovom pokretu, ja baš pričao sam skoro i meni se sviđa jako ta priča, znači ja poštujem svakog i Albanca i Hrvata i Mađara i Bošnjaka koji za sebe kaže da je nacionalista. I tu postoji samo jedna mala stvar koja je jako bitna. Znači, ti možeš da budeš nacionalista, ja isto, samo nemoj da se mrzim. To je to. Zašto bi se mi mrzeli? Razlika je nacionalizma i šovinizma, mislim, to je... To je prosto, znači, Albanac treba da voli Albaniju, treba da voli Bošnjak, treba da voli Bosnu ili šta već, Srbin iz Republike Srpske treba da voli i Srbiju i Bosnu i niko ne sme da mu oduzima pravo na to. Niko ne sme da oduzima ni pravo Mađaru u Srbiji da voli i Mađarsku. On ne mora da voli Srbiju, ali mora da je poštuje. I mi moramo sami između sebe da se poštujemo i prosto to je naš cilj. Ali kažem, mi smo za sad samo u toj fazi, nije samo, nego to je vrlo bitna faza da odemo prosto i da saslušamo ljude, jer kažem, političari su navikli da odu da oni pričaju, da ne pričaju s ljudima, mi baš hoćemo da čujemo, mi samo kažemo ko smo i šta smo i hoćemo da saslušamo te ljude šta je, jer nisu isti problemi u Srbiji. U nekom gradu prosto nema organizovanog kriminala, nema ni kriminala jer prosto nema ljudi. Ali njima je to problem, pa onda treba saslušati zašto nema ljudi, zašto od ljudi odlaze i tako dalje. Koliko za sad članova broji vaš pokret? Mi nemamo članstvo, nismo, to je opet nešto što nas odvaja. Mi imamo samo osnivače, mi imamo predsednika Mlađana Đorđevića. Vi ste među osnivačima, kako sam shvatio. Da, imamo, tu je pukovnik Janko Todorov, pukovnik u penziji Vojske Srbije, eto, Makedonac, ja to spavno sam ističem, pošto sam ja sa Šare, pa su to moje komšije dole, i Nikola Kosović, uglavnom nemamo članstvo, ali imamo našu braću, sarađujemo već sa mnogo pokreta, sa Ivanom Ivanovićem, sa Dušanom Markovićem iz Jagodine, tako da mi svi hoćemo da sutra napravimo, kažem, širok front ljudi koji vole ovu državu i kažem koji će imati nekoliko imenitelja zajedničkih i od toga ne odstupamo. Znači to je Kosovo i Metohija, to je Srpska pravoslavna crkva, to je saradnja sa dijasporom koju moramo da uključimo. Znači naša dijaspora ima nevjerovatne probleme, svi hoće da od nje dobiju nešto, a na primjer kada treba toj dijaspori dati nešto tipa pasoš svoje države, onda ne možemo ni to da im izađemo u susret. Poljoprivreda, odnosno selo i borba protiv organizovanog kriminala. To je ono zašto ćemo mi da se borimo i kod nas prosto nema odstupanja. I tražili su neke nove ljude, evo daćemo im nove ljude, ovi ljudi koji su tu se nisu nikad bavili politikom u tom smislu pravom, niti su bio deo vlasti, sam ja u stvari političar nikad bio, niti član stranke, evo član sam pokreta. I meni je čast da budem uz Mlađana Đorđevića, jer kad vidim koga napada, onda znam da sam na apsolutno pravoj strani. Kad vidim da ga napadaju i... Mnogi vas napadaju od vlasti do Čede Jovanovića. Da, pa to dovoljno govori na kakvoj smo strani. Evo ja kažem, udarite po meni svi, kako se zove, ja nemam nameru da bilo kome... niti čutim, a za mene se zna, izvucite sve što imate, na primjer, u meni, i šta možete mi kažete da sam izdajnik. E sad, samo bi malo, ja se šalim sa Mlađanom kad pričamo kako smo mi suosnivači, pošto njemu stalno prigovaraju kako je on rusofil, kako hoćemo ovdje napravimo rusku guberniju, a ja sam CIA špijun, pa mi je to nevjerovatna stvar da a onda nam je na to dodati i pukovnik Vojske Srbije Makedonac. Ja kažem, to nekako ne ide zajedno. Kako da neko koga plaća CIA, mislim, to je za mene bilo. Dobro, vi možete nositi beđ CIA, Mlađe da nosi beđ ruske službe. Pa da, mislim, BIA će nas napadati i naše službe će pokušavati da nas rasture, to je sigurno. Mislim, to oni rade sa svima. Nisu nas oni napravili, ali će pokušati da nas sigurno satanizuju kako god znaju i umeju, ali nećemo uspeti. Srbija se budi, to vidimo apsolutno. Znači, to ne vide ljudi na medijima, ali vide na ulici, oni koji se kreću, koji idu po Srbiji, to vide. Neće više da ćute, uništava im se, više im se ne uništavaju životi u tom materijalnom smislu, plata, gubitka posla i to, uništavaju se životna sredina, planine se uništavaju u Srbiji i to ljudi više ne mogu da trpe stvarno i samo, ja kažem, samo da ne bude, mi hoćemo građansku neposlušnost u jednom trenutku, ali prosto ne bi trebalo da dođe do Nama vlast nije prioritet, nama je prioritet da se menja ceo sistem, a ne bi voljeli da dođe do nekih sukoba koji bi poprimili neke razmere. To niko ne želi normalan i zato želimo da nateramo, iako je to teško kod Vučića naći iole razuma, naći kod njega da čovek shvati da Srbija je postojala i pre njega i za njegovo vreme i postojeći posle njega i da čovek, prosto ja imam za njega najbolji predlog, čoveče, spakuj se, idi, beži negde, možda ćemo te naći, možda nećemo, imaš Panamu, imaš Venecuelu, imaš Vijetnam, imaš Kinu, Rusiju, skloni se negde gde možda platiš, ja te samo nas ostavi na miru više i to je to. Pa ćemo mi posle toga da rešavamo se. Mislim, pošto je on sujetan čovjek, prosto on kaže da će priznati poraz, on je čovjek koji nikad ne bi priznao poraz, to je svima jasno i to je to. Zanima me čisto za kraj, sad neko sluša vas, sviđa mu se priča gospodina Đorđevića, je li on može postane član pokreta ili kako ste to definisali? On može da stupi u kontakt sa nama, mi nemamo lažne profile, nemamo botove, imat ćemo sad i kancelariju u Takovskoj ulici, oni mogu da dođu, mogu da nam se obrate, da nam se jave preko društvenih mreža, da se upoznaju s nama i... Mi prosto nemamo članstvo na papiru, ali oni će biti naši, kako se zove, mogu da budu, da učestvuju u našim akcijama, da sa nama putuju, da sa nama budu na tribinama i tako dalje, tako dalje. Ako su mlađi Đorđeviće, da kažemo šaljivo, onako za kraj optužili da hoće da bude novi Karađorđe, šta ćete vi da budete? Još nismo došli do toga, pa ne, pa to je kod nas, kada uđe neko u politiku u Srbiji odmah priča o tome kako bi sutra trebao da postane nešto. Ja šaljivo pričam, pošto znam da su policajci uplašeni, ja sam imam pričam kako ću biti ministar unutrašnjih poslova. A onda kad oni onako čudno gledaju, ja kažem pa kako ministar unutrašnjih poslova da ima ikakvu funkciju, a ima samo višu školu, što ja imam, ja sam ponosan sa svojom višom školom unutrašnjih poslova. Znači, kod nas nema toga, niti mi možemo ikom da obećamo, niti sebi da obećamo neke sutra pozicije, a da hoćemo da se borimo i da imamo onu stvar koja se zove srce, ja bar mislim da imamo svi u tom pokretu, za razliku od nekih drugih, mi smo spremni da se borimo za to po bilo koju cenu. Znači, mi znamo da su političari u Srbiji uplašeni posle onoga što se desilo premijeru Đinđiću 2003. godine. Mi smo svesni da su političari uhapšeni i da zbog toga neće da ulaze u takav sukob. Mi nemamo te strahe. Znači, sutra, ako pokret Oslobođenja se bude pitalo, a ja kažem još jedan put da sam uveren da hoće, taj strah kod nas ne postoji. Mi ćemo sistem menjati po svaku cenu. Znači, tu nema sistem u Srbiji, nego mora da se promeni zbog građana Srbije. Da bi građani Srbije videli posle 75 godina da postoji nešto drugačije. A to drugačije je normalna država. Ovo sad što mi živimo, to nije normalno, mi živimo u nekom matriksu. Mi živimo na Pinku, u zlatnom dobu, u tome da smo najbolji, a živimo u zemlji u kojima se preko skaja, što kaže sam predsjednik Vučić, da mu verujemo, odseca glava nekom. Mislim da to dovoljno govori da taj matriks mora da se promeni, odnosno da se otvori i da sutra živimo svi u jednoj zemlji. Kažem, ta zemlja nikad neće moći, mislim, voleli bi svi da bude kao neka Švajcarska ili Nemačka. Koliko su nam uništavali, to sigurno ne može da bude u nekom kratkom periodu, ali mi hoćemo da ovo bude zemlja u kojoj će građani da se osjećaju normalno, bezbedno i ponosno što žive u državi. Gospodin Dumanović, hvala vam na tome što ste tu drugi put govorili za medijsku kuću SRBIN info i Centar emisiju Naši dani. Hvala vam. Dragi gledalci, hvala vam što ste odgledali ovu emisiju do kraja. Ostavite subscribe na kanal i kliknite na zvonce da bi bili blagovremeno obavešteni o narednim epizodama koje budu kačene na kanalu Centar. Također možete zapratiti i ostale kanale iz porodice medijske kuće SRBIN info, kako kanal SRBIN info, tako i kanal Kratki klipovi. Danas ovde iz studija medijske kuće SRBIN info, Voj Radovanović. Doviđenja!